perijedi, pa mi smo se spremili, sada ima da vas razbijemo, samo tako je. E, pazi, pazi, u startu, legende su tu, ali nije što su legende, nego pazi ovo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, mi imamo 6, a znaš koga oni imaju, e? Znaš koga oni imaju? Čekaj, gledaj, gledaj u mene, se viš ko je ovo? A nemam pojma, te bra. Sad ću da vidiš, e? Vi možda imate 6. Mi imamo 1, ali vredi za 6. Imate 1. Ali mi, znaš šta mi imamo? Mi imamo, kaži da će, dajmo. Turneju. Turneju, da, imamo. Da, imamo. Dakle, krećemo turneju. Imamo Sava centar 9. ali krećemo 5. iz Pančeva, pa ima to da dam. Čekaj, čekaj, polako. Čekaj, polako. Znači, kad smo u Beogradu? 9. februara. Znači, 9. februara smo u Beogradu. Jeli, to imate ovaj, u Srbiji u turneju? Nego šta? U Srbiji, da. Srbija, mi idemo. Kažem kemo da idemo. Pazi ovako, Ivane, legende. 1. mart. New York. Opa! USA Today. I znači, gde sam mi do 1. marta dok ti dođe do New Yorka? Mi smo 20 grada, mogu ti nabravim sada ako ćeš. E, jel gostujete vi u Milićevcima? E, pa tamo baš i ne idemo, mislim. E, eto, uvatili smo vas. Kemo, gde smo mi? 2. mart, New Jersey. Opa! 3. mart, nedelja, Pittsburgh. Da? Mi ćemo 2. ili 3. mart možda biti, možda ja, u Loznici. Samo ne znam šta će da kažu Lozničani ako tebe nema tamo. Čekaj, Ivane. Šta ćemo sad? Ako smo u Pittsburgh, mi ćemo da budemo u Pittsburgh, to mi se novo sviđa. Ovo ćemo mi posle da čujemo od Loznica na šta je bilo i kako je bilo. Cela Loznica da, zna da sam ja u mislima uvek sa njima, a ti dokaži. Dobro, ja ću da ga kažem, a onda ću da ti pričam, onda će oni da ti kažu. Kako je bilo, okej, okay, okej. Okay. Ako bude mogao taj prvi vikend, dirnuo si me, navratit ću i do Loznice. U mislima sigurno. Čekaj, 8. mart gde ste? Detroit. Detroit. 8. mart, svim ženama ćemo... A pazi ovako, pazi ovako, grupa legende, 8. mart, 7. Trstenik, ali 8. Sarajevo, 9. Sarajevo. A ja sam 9. u Chicago. Oši, ništa, lijepo ćete pozdraviti ovi iz Bosne, ja ću im sve ispričati. Kings Garden, i da ne ređam dalje, ceo mart u Americi. Mi smo, kaže Daša, pre 3 godine bili u Chicago. Vidi ga, ko je Elliot Ness. Kako ćete u Ameriku kad ne znate engleski? Oh, beautiful Dašo. Who is the Ness na engleski? Mi da, gledali ste kaubojske filmove. American English, bre, pričamo ja i yes, Kebo. Yes. Every day. Yes, excuse me. Priče, ciganski, ceo svet te razume. Tako je, tako je. Znači, legende, da remiziramo. 9. februara ste gde? Sava centar. Sava centar. Je li tako? Pa da onda zapevam neku legendarnu